Za mojih 8 godina svakako su ovi 3-4 meseca ubedljivo najteže. Imao sam razne situacije. Bio sam svaki dan na poslu, nisam se sakrio. Nisam išao u izolacije. Nisam trčao svaki dan da me testiraju. Na svaki zadatak i od grada i od države sam odgovarao profesionalno. Trudio sam se da maksimalno odgovorno vodim grad. Rekao bi da to najveći broj građana ceni. Mogao bi to i kvantitativno da vam pokažem i iskažem. Mislim da je grad odlično funkcionisao za vreme vanrednog stanja i da smo prošli veoma, veoma dobro.